uskoro kreću u prodaju Ono moje, Ono moje, i to odmah, dragi gledalci, izbacujemo obično Ono moje i sugar free Ono moje sa redizajneranom limenkom, malo jednostavniji dizajn, meni lepši, i sugar free limenka će zapravo da bude crno-bela i bit će, da, crno-bela će bude, jel te, zbog reketaša, zbog ljudi kojima plaćam reket, da ih ispoštujem. Šalim se, da mi se slaže uz kola, da mi se slaže uz mensori Urusa i mensori Porschea, tako da, zato će limenka da bude u tim bojama. Mislim, glavna limenka, Ono moje će da bude crno-žuta, kao što je, jel te, kao moje boje, crno-žuto, a onda sugar free će bude crno-belo, kao bleda žuta, kapiram? Mislim, nije bleda žuta, nego kao žuta, ali nema boje, i onda kao bez šećera, bez boje. Kapirate, sve sam smislio, bre!